Pa ništa, šta se desilo, novinari, ja sam rekao da me oni iritira, kao što me, i za sad me još uvek, novinari su odmah prenijeli nemo, on je došao meni tu da malo sa mnom nešto, neke dobacio neke fore, ja sam na njegove fore ne da fatam, tako da mene on neće iznervirati, ja ću njemu, ni neću ja da mu budem podložan, tako da ja ću mu uvek vratiti istom merom. Možda i čak i većom, ako bude trebalo, ali za sad samo isto mera, tako da je ništa. Da li četvrti će kompon da se nastavi sad u zadruzi? Pa ne znam, ja ću probati na miran način da ono rešim, mislim, neću sada, ja njemu nešto, ej, sorry, izvini što sam to rekao, to neću nikad reći, jer ja mislim, jer znam šta ja kažem i to, za to i za toga stojim, tako da neka tako ostane, ako bude htio da sa mnom priča, hoće, ako neće, nek ide. Važi, hvala.